Kelnerice rakije natoči, kelnerice rakije natoči. Ako ne moš, ja ću ti pomoći. Ako ne moš, ja ću ti pomoći. Baš dosta. Rakija. Baš i dosta. Ma nije dosta. Dosta kad tuku. Dosta, mama bi se zlobila, dosta. Moja mama? Ja. Pa moja mama pije više nego ja. Šalim se. Šali se. Malinko. Evo, jel imaš što tamo nema? A? Ima tam piva. Slađe ti gluposti. Nema piva. Daj onda nama vamo. Već spava. Već spava. Posle. Već spava. Znaš Marija, reci joj jedno. Već spava. Šef. Šef ide da spava. Ja už tako se spava. Šef. Tebe ne vidim, moram te malo se zbližiti, vidim. Evo, slabo se vidiš. Ne. 5. Šta 5? 0,5 mislim. 0,3. A te napušti piše, svježi ga. Ćemo se igrat, puši piše, ti ćeš biti kapiten. Ti ćeš biti. Samo malo. 1, 2, 3. O, pojašni ko bilu žeravku. Daj, O, pojašni ko bilu žeravku. Nemoj. Ja njegovu prvu počimajku. Ja njegovu prvu počimajku. Jel ima piva? Baš dosta. Nema dosta, dosta. Veliko, jedno. Dosta je kad te biju. Nema više. Baš dosta. A jedno veliko. Neću. A plepo primješano pivo ću šepa. Mislim da i za tebe čuje. 5, 6 i na 6, 0,3. Šta ti tu? Šta mu? I opet oni koji majicu već spolira. Ne. Ona govori, kaže gotovo, mi kažemo dosta je kad tuku, nema. Ne da više. A da. Ide meni ovdje to ovo. Dok ja sam dobar. Ona sve ima kirvaj. Ona kirvaj su da ima. Firma? Idemo mi sad već večer. Koliko je se rada? Malo šepite, evo ti ovo. Ja ću potegiti u se. Malo što se unavredi. Neću više ja vodu tešku. Neću više ja vodu tešku. Već ću ići po pivo u Češku. Već ću ići po pivo u Češku. Jeste, gospođo, jeste imali kakve luđe gosti od Jeste imali kakve luđe gosti od ovakvih gure? Jeste, niste imali luđe. Ono, blesali, kako smo gledali. Turbo tupave, kako hoćeš bu? Pa nema turbo. Dobro. Neću više i sudonju vrbu, neću više i sudonju vrbu. Umola me punica o trbu, umola me punica o trbu. Stoji. Stojim na kantonu, glava u balonu, a gdje si ti? Stojim na kantonu.